Legija časti je jedna od ozbiljnijih i težih predstava koje je trešnjevačka publika na danima vina imala prilike da vidi, a priču o sudbini požrtvovanih i hrabrih boraca narednika Milunke Savić i kapetana Blagoja Petrovića u posleratnom režimu pažljivo je pratila. Šušta se da će ovi da oduzimaju privatne kafane i vidim on se nešto mnogo uzrotirao. Sve će da oduzmu moja Milunka, sve. Gde oni prođu, ništa ne ostaje. A baš me briga. Imam ovi 10 prstiju. A kofu, metu i krpu još mogu da držim, to neće niko da mi uzme. Nego Milunka, gde je mama? Čašnice. Pa ti da se kucnemo da nazdravimo naše susrede u posle 40 godina. Ja ne pijem. I samo dođe do tog kamena, do tog bedema. Nogom ćeš stupit možda pokanom, držneš li dalje? Čućeš gromove, kako tišinu zemlje slobode sa grbljavinom strašnom kidaju. Razumećeš ih srcem strašljivim šta ti smelim glasom govore, pa ćeš ostenja tvrdom kamenu, prijane glave teme ćelavo, u zanosnome strahu lupati, ali jedan izraz, jedna misl, čućeš u borbe strašnje, lomljavi. Otačbina je ovo, Srbina. Likove su tumačili Danijela Šoškić, Uroš Mladenović i Tomislav Đorđević, koji je predstavu i režirao. Drago nam je da smo ovde, ovde smo uvek lepo, dobro, fantastično prihvaćeni. Gledamo da to bude neka najnovija predstava, kao što je i večeras bila, Bratislava Petkovića, tekst Legija časti. I s obzirom, kao što vi kažete, da je malo teža tematika, ujedno i emotivna predstava, mi smo, evo videli ste, svedoci ste i vi večeras, da smo primljeni fantastično. Raduje me zbog toga što znači da je ova publika navikla da gleda ne samo zabavnije predstave i komedije, nego i neke ozbiljne dramske tekstove. Tako da, evo i ekipa, svi smo jako zadovoljni zbog toga. Odličnu glumu i emotivni naboj kojim odiše predstava Legija časti, trešnjevačka publika je prepoznala i doživela i nagradila dugotrajnim aplauzom.